tu je radionica sa konjima gde deca mogu da jašu konje i da vide kasnije borbe konjima, razne tačke na konjima. Gde je to prvi put ovde odrađeno u Nišu i okolini. Moja odežda je tipična odežda srednjeg staleža, da kažem, običnog malog čoveka. Viteške borbe na zemlji, zatim viteške borbe na konjima, a posetici će moći da vide to im je definitivno najzanimljivije. Ovo je klasična jedna odežda sa srpskih fresaka koje, da kažemo, niže vlastele.